Domaće, zanatsko, kraft pivo je sve popularnije među ljubiteljima ovog pića. Porodica Stančević se u poslu sa distribucijom opreme za pravljanje zanatskog piva u domaćim uslovima upoznala sa kraft pivarskom scenom i rešila da posao proširi otvaranjem prve kraft pivnice u ovom delu Srema. Trudili smo se pri izboru da napravimo onako dobar izbor samih pivara iz Srbije, a pri tome i da bude različiti stilovi piva, kako za one koji tek upoznaju domaće kraft pivo, znači počinjemo od nekih blagih, laganih, pitkih ukusa, pa do onih koji već imaju iskustva, koji dobro poznaju kraft, nudimo izraženija, punija, zahmeljenija, gorča piva, znači baš ima dobar izbor za ovaj raznu publiku. Martin Šarkezi, degustator i poznavalac kraft pivarske scene, kaže da je trend pravljenja domaćeg piva počeo u Americi još 70. godina prošlog veka, a da se kod nas pojavio pre desetak godina, jer i naši ljudi žele da probaju nešto kvalitetnije od industrijskih piva. U čemu je razlika? U sirovinama. Znači, industrija pravi pivo da bi bilo što jeftinije i tako da, i samim tim da bi bilo pristupačnije širokoj narodnoj masi. Dok kraft, ono, tu se brine o kvalitetnim sirovinama, ne toliko možda o ceni, a opet gađaju se posebni soj ljudi koja razume šta je pivo u principu. Kvalitetna kraft piva spadaju u vrhunska pića, a od kada se pakuju pod pritiskom za poneti, u ovoj pivnici sve češće traže da im zapakuju kada idu negde u goste. Točenje piva u boce za poneti, to je u poslednje vreme jako interesantno, jer ljudi mogu sebi da ponesu kući na piknik, da odnesu nekome na poklon, kao što se ponese flaša vina ili neke dobre rakije, tako može da se natoči i pivo i da se ponese. Kraft pivo nije piće za opijanje, već za one sa instančanim ukusom. Čak i ako ne pijete pivo, na ovom mestu u Staroj Pazovi u Zmajovinoj 2 možete probati i druga pića, kafe ili rakije, koja su opet autentična i domaća. Iskoristite priliku i u lepom ambijentu probajte vrhunski kvalitet. U bilo koje doba dana. Živeli!